Poštovano publiko, dobro večer, dobrodošli na koncert Večer kamerne muzike, koji je jedan od veoma bitnih koncerata u toku koncertne sezone muzičke škole. Prošlo polugodišnje smo imali koncert profesora, polugodišnje koncerte, a sa ovim koncertom praktično otvaramo ovu kalendarsku godinu. Želim da se zahvalim posebno našim gostima koji su večeras sa nama, a to su učenici i njihovi profesori iz muzičkih škola iz Novog Sada, iz Kulbajić i iz Beograda, Davor Njenko. Takođe posebno pozdravim moju koleginicu i predsednicu zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije sa kojom imamo izuzetnu saradnju, gospođu Slađanu Šepačić. Molim vas, ja se zahvalim. Imate i glasačke listiće pred nama, treba da na kraju koncerta zaokružite samo jednu tačku koja vam se najviše dopala i na taj način ćemo izabrati pobednika i onda ćemo dobiti prigodan poklon. A sada želim da uživate koncert, u prijatno večer. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.